Sa nama u studiju je Đorđe Bajić, autor romana Ostrvo prokletih. Reč je o romanu čiji glavni lik je mlad glumac Marko Novaković, koji u Los Angelesu poznaje tajanstvenu lepoticu Lulu Dubrovnu. Njegov život se menja kada dobije ponudu da radi za polutajno udruženje specijalizovano za rešavanje slučajeva u koje su upleteni vampiri, vukodlaci i druga nadprirodna bića. Šta se dalje dešava i koliko smemo da otkrijemo, pitamo autora knjige. Đorđe, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Ovo je knjiga? To je knjiga, jeste. Otprilike šta je na koricama, to je i unutar korica, tako da... Što kaže, što ono motorno drvo, što u izlogu to je u radnji, baš sam rekao, ako je tako dobro, kada su korice, onda mora definitivno biti. Pa dobro, kažu ljudi da je knjiga zabavna, da je vrlo pitka, čitka, da se ne ispušta iz ruku, što je meni negdje bio i cilj kada sam seo da pišem ovu knjigu. Tako da radi se o jednom žanrovskom koktelu koji sjedinjuje elemente fantastike, horor, avanturu, akciju. I pobuđuje maštu da jednostavno postamo sami malo zamislimo te... Pa naravno, mislim da je književnost tu malo u prednosti u odnosu na film, zato što film prosto pogledati to je što je, jel tako? Drugi su sve zamislili za vas, a književnost je ipak intelektualno stimulativnija. Znači, čitate, zamišljate, a ja sam tu negde da vas kroz tu priču provedem. Za mozak, naravno. Šta te je inspirisalo da napišeš ovaj roman? Pa, ja zaista čitav niz godina, da ne kažem i decenija, pratim popularnu kulturu, volim filmove, volim književnost i nekako... I stripove, nemoj da zaboraviš, molim. I stripove, naravno, i video igre, jeli, i tako dalje. I jednostavno javila se da neka potreba, želja da napišem jedan roman. To mi je bio neki plan moj životni. I eto, obistinilo se u izdanju Paladina, se pojavio ovaj moj prvenac. Motivi su bili pa zadovoljstvo pre svega. Pretpostavljam da ti jedan od idola bio i Clive Barker, možda... Volim Clive Barkera, ali nemam idola u tom smislu, da neko kopiram ili da... Dobro, postoji šegrtovski odnos mladih pisaca u odnosu na starije pisce. Reci da. Da. Evo sad, dobro, ljubo ja postaviti jedno pitanje da čujem, ajde. Koliko je danas zapravo popularno pisati žanr literaturu? Pa mislim da je sve popularnije. Do duše, naravno, ne može se još žanr literature meriti sa nekim bestsellerima drugim. Imamo praktično jedan ili dva romana koji su neku baš veću popularnost postigli, žanrovski su. Konstantinovo raskršće i Čovek koji je ubio Teslu. Ovi drugi romani onako pojave se, budu primećeni ili ne budu primećeni, ali ima nekog pomaka. I eto, prosto ovaj roman je izazvao neku medijsku pažnju koja je mene malo iznenadila. Znači, ljudima to deluje zanimljivo i to je ono što je najbitnije. Pa sad idemo dalje, vidjet ćemo dokle ćemo stići. Naravno, naravno. Nego, nije baš zastupljena takva forma literature u srpskoj književnosti. Obično su orijentisani na neke već uhodane forme. Tako da, možda i zbog toga što se jednostavno našao tržište koje ovako zadovoljava. Pa ja sam upravo želeo nešto drugo da napišem, nešto drugačije. Da bude malo različit u odnosu na konkurenciju i mislim da sam i uspeo. Jeste malo ovo riskantno, žanrovska književnost nije toliko popularna kod nas, ali mislim neki put se reskiri isplati, pa zašto ne pokušati? Tu se ne bih složio da baš nije popularna, nego nije zastupljena u toj... Domaći pisci. Strani pisci mislim da su u bolje poziciji, nekako kad se kaže Stephen King ili Clive Barker, prosto to je garancija kvaliteta, a domaća publika još nije u potpunosti dala svoje poverenje domaćim autorima. Eto, ovo je jedan pokušaj da jednim, nadam se, kvalitetnim romanom, kažu ljudi da je dobar, otvorimo apetit domaće publike prema domaćim stvarocima koji se bave žanrom. I sad postoji najava da će ovaj roman biti pretočen u film? Postoji ta najava. Da li samo najava ili? Pa, eto, jedna producentska kuća, Talking Wolf Productions, je zainteresovana da roman pretoči u film. Radi se na tome, trenutno je sinopsis, prvo mora da se napiše sinopsis, Dimitrije Vojnov i Milan Todorović rade na njemu. Pa ćemo onda vidjeti. Znači, sledeća stepenica je scenario, pa onda film, eventualno, ali film poput ovog je, boga mi, teško snimiti zbog finansija. Sigurno bi dosta koštao, ima puno lokacija, puno likova, puno specijalnih efekata, tako da ćemo vidjeti. Eto, ali jeste plan i ljudi su ozbiljni. Dobro, sad da ti samo ne bi izmetala ta knjiga, ja ću je uzeti i zadržati zauvek. Hvala najlepše. Hvala što si bio naš gost. Bilo mi je zadovoljstvo. I nama također.